samo da ne vadiš, da ne krene tu. Poparit će se mleko odmah. Dok se kuva to. Ne, nije tako je krenuo, neko isključio ovo duplo. Ovo, pa da. Šta se rekao, Ivana, sam da kažem, je, Jelena? Jebe, vata. A tamo sam se odvikla. Ja sam pomislila. Ajde, tamo. Da, da. Dosta je meni, je baš. Meni, Dragan. Deli mi je... Kukuva ovde šta? Gde je tvoja ča... šolja? Ne znam, neko mi uzeo. Pa piše Ana na njoj, samo ne znam koje mogu... Mislim da je u pubu. Nije, juče sam ja bila. Onda ne znam. Koje mogu to da uzeo? Ljudi, kukuva kafu. Da budem kafu da se kuva i meni. Kako? Ja ću ti skuvati. Imaš kafu? Ne, imam kafu. Kako kuvaš šeda? Jelena! Jeste, ja kuvaš sad. Dobro, dobro, kad završiš ti, ja ću uspoti meni miljeti. Ube, ha!